Evo, ovaj, Leti je došla i donela mi gibanicu, znači moram da vam pokažem sad. Moju omiljenu sa krompirom. Dođi sad da se javiš. I reci. Pozdrav, dragi prijatelji. Kako mi riješi lijepo. Evo je iznenađenje za moje dete, pošto sam juče otišla u apsek. Totalno je napravo. Tako slano da nije mogu da se jeo. Jo, što je lijepo. Sam u žurbi. Pogledajte ovo. Prisutno. Pogledajte. Heljdine kore. Znači, ovo je san vegan. E, objasni ljudima sad što ne snimaš video. Znaš koliko je tražilo njih? Joj, juče sam srela isto jednu devojku. Ovo te gledaj. Aha. Juče sam isto srela jednu devojku. Jo, kako je rekla, Bože, sad nek se ne naljuti, molim te, nemoj se ljutiti. Mislim da je rekla Stanka i tako nešto. Nek se javio. Pitala je za video. Pa pitala je za tebe i pozdravila te puno i ona stalno gleda i lajkuje i tako, mislim, rekla je kako bi volila da ima još tih nekih videa i tekstova i šta. Biće, ali? Pa eto, počela sam da pišem, ono to je ipak prvi korak. Da, Let je počela ponovno pišet, tako da možete vidjeti na sajt. Pa ne, nekako mislim, da čitate. Ne, već stalno isto nešto govorim i isto pričam, ono nekako sam imala osjećaj. Pa svi pričaju isto, samo što svak... Nemam šta da kažem. Svi uvek, iskreno budemo. Svi uvek pričaju isto, samo što onaj ko sluša će te jednom čuti, jednom neće, čuće na drugi način, ono što ti kažeš ili što ja kažem. Ljubim vas. Pozdrav, ćao.